Danas smo pitali naše sugrađane šta misle o ideji da se tramvajima smanji broj stanica kao vid štednje struje. Glupo, zar ne? Mislim da neće. Pa ne znam, mislim Štednja uvijek dobro došla. ne slažem se sa idejom, mislim da je A istiskavac jedan vid štednje. Bolje nešto drugo da se preduzme, ali broj stanica ne bi trebalo, da. To je idealno, zato što autobusi često staju. Evo ja čekam 15-20 minuta, već nema autobusa. Jer ipak dok dođe čovjek do autobusa, zavisi da ko stanuje. Nisu te stanice tako blizu. Ko dalje malo stanuje, nije mu baš godno, da. Ima stanice koje su dosta razvučene, ima ovdje na Malom Brdu malo bliže, ima razvučenih dosta. Štednja uvijek dobro došla. Teraju narod da se alkoholišu u toku dana, mislim Imate ovdje od pijace da idete preko, ako bih gledali stanicu do Mostara, od petlje, kilometar jedan. I da svi gase svetla posle 10. Posle 10 svi na spavanje, nema nigde struje, eto. Tako da ima velikih razmaka, ima i zabijenih. Mogu bi ovo se napravi raspored samo bolji.